Da, da. Te davne 1974. godine, 74. ulaskom u pozorište, ona je postala najmlađa profesionalna glumica u tadašnjoj Jugoslaviji. Već u prvom razredu osnovne škole sa sopstvenom monodramom osvojila je prvo mesto i time je dobila priliku da Titu čestita rođendan. Sa 6 godina dobila je prvu ulogu, sa 16 postala član ansambla pozorišta Duško Radović i na prošlonedeljnoj proslavi 75. rođendana ovog pozorišta glumica Ljiljana Peroš ispraćena je u penziju posle, slušajte dobro, pola veka provedenih u ovoj kući. I ona je sada, na moje veliko zadovoljstvo, među nama. Dobro reče. Prvo ovako, ne znam odakle da krenem. Kad ja kažem pola veka ste proveli u Duško Radoviću, do duše koji je ovde imao olovku da računa, mogo bi da izračuna koliko imate godina. Možemo i da kažemo. Pa izvolite. 66. 66 godina. Ja ne znam odakle da krenem. Da li da komplementiram godinama, energiji, izgledu. Hvala, hvala. Ili možda zapravo toj nekoj mirnoći i toj odluci da sa takvom karijerom, a ja ću posle malo nešto i reći, koliko ste još uloga imali, gde ste sve još igrali, gde ste mogli još da budete, a vi ste se odlučili da ostanete u Dušku Radoviću od prvog dana, evo pa do penzije. Da, jeste, jeste. Pa što? Zato što volim. Jasno nam je da volite pozorište. Shvatila sam, od 6. godine ste na daskama. Jeste, jeste, jeste. Igrala sam ja u raznim pozorištima. Ali Duško Radović, nekako sam se tu ušuškala, tu sam se našla, tu sam došla prvoga dana, bila fascinirana i rešila da zauvek tu ostanem. Dobro, izvinite, kad ste rešili da ćete ostati? Tog dana ili kasnije? Ne, ne, naravno da ne, jer imala sam ja raznih nekih ponuda. Hoćete da ja sad malo kažem? Evo ovako, seća se Titovih reči, zar tako mala, a već mi čestitaš rođendan. Jeste. Je li to izgovoreno? Jeste, ne bi lagala. Kako ste mu čestitali rođendan? To je, moja škola se nalazila na Dedinju, osnovna škola, i oni su svake godine dočekivali Tita kada izlazi 25. maja iz Belog dvora, i onda ovaj učenik koji za služuje po nečemu čestita Titu rođendan. E, pošto sam ja te godine, znači, u prvom razredu osnovne škole osvojila to prvo mesto, oni su meni kao nagradu me predložili da ja čestitam, i onda me direktor podigao. Sećam se, zagrlila sam ga. Imala sam ogroman buket cveća, nisam se videla od cveća, ali sećam se da mi je rekao to. Bio je iznenađen i on čovek, jer obično to budu deca, osmi razred, mislim, ono, pred kraj školovanja. Kaže, zar ti tako mala, pa meni već čestitaš rođendan. Otprilike kao, a zaslužila si. Da, zaslužila si. Ali gledajte dalje, slušajte me. Dakle, rekli smo šta je bilo sa 6 godina. Ušli ste, prošli ste audiciju kod čuvenog Bate Miladinovića. Posle samo 3 meseca dobili ste ulogu u koprodukcionom filmu Tri Supermena. I recitovali na radio emisiji Dobro jutro, deco. Dakle, vi ste stvarno toliko jedna mala devojčica. Jest, jest, jest. To bi bila neka holivudska priča. Pa toliko malo, i čak tih holivudskih diva je počinjalo sa tako malo godina i napravilo tako sjajnu karijeru u svom životu, pa evo do današnjeg dana. Ali znate šta je interesantno u svemu tomu, što je meni to tako bilo sve normalno. Ja to ništa nisam smatrala nečim posebnom. Prosto sam ušla u taj svet i to me tako nosilo i meni je to sve bilo tako prirodno i normalno. Je li tad bilo teško biti popularno dete? Je li bilo teško? Pa znate šta, malo sam možda nekad osjećala neprijatnost na ulici kad je bila ona čuvena serija s Vanglom kroz svet. Tako je. Tada subotom nije nikoga bilo na ulicama, to je toliko, ali verujte mi, ja nisam bila svesna da je to toliko baš popularno. Tek kad izađem, na primjer, na Terazijama, sećam se sa mamom, sam išla u kupovinu i onda svi kao, eno je daca, eno je daca, ja se, mama kaže, pa šta je, digni glavu, obrati se ljudima. E, tada sam shvatala, na primjer. E, kad ste sad rekli s Vanglom kroz svet, mislim, ja se naravno sećam, to je jedna od tih omiljenijih mojih serije iz detinjstva, žao mi je što se sad to ne reprizira. Da, zato što sam, ja sam čula zvaničnu verziju da je taj materijal izgoreo. Izgoreo. Strašno.
Kad pogledate i te serije, recimo za decu, radite ceo život praktično u dečijem pozorištu, koje nije samo za decu, ne, da se zna, ali imate puno te publike, radili ste kao dete. Kad pogledate te serije iz tog vremena i današnje, i uopšte, da li ih ima? Da li ima tih dečijih filmova? Ma, slušajte, mislim, Rado, ja ću sad ko one stare babe u moje vreme. Ali zaista, mislim, to ne može se porediti. To ne može da se poredi. I vi se verovatno sećate isto na televiziji, recimo, RTS-u svaki ponedeljak znao se bio dramski ponedeljak. Ja sam snimala drame, te ozbiljne za ponedeljak uveče. Te serije, to se tako detaljno sve radilo, to nije išlo, ajde snimo kadar, ajmo dalje. Mislim, ne mogu da poredim. Ne možete da poredite. Onda neću ni da vas vraćam u današnjicu, nego ćemo da pričamo još malo o prošlosti. Dakle, prvu pozorišnu uliku dobili ste u tadašnjem savremenom pozorištu, današnjem Beogradskom dramskom. Dakle, uvek je to Beogradsko bilo nešto savremeno, pa imalo taj neki. Ali to je bilo još, znači, kad sam bila devojčica. Tako je. Mi sad još nismo stigli do mlade. Mi još nismo, kakvi ove, još uvek doba adolescencije. To je bilo, ja mislim, možda 9-10 godina. Koliko ste vi u stvari imali uloga veći, filmskih i... Ja, ne, verujte, ne znam, verujte. Do, recimo, evo sad kaže, susret sa režisirom Milutinom Kusovcem, donao vam je ulogu u Mornari 19 devoja. Da, jeste, jeste, jeste. A sa 16 godina, uz pristanak roditelja, konkurisali ste za tada u pozorištu Duško Radić. E, sad mi to recite. Dođete kući i kažete šta sa 16 godine? Mama, tata, ja bih da radim u pozorištu. Ali oni to ništa nisu znali. Znate kako, ja sam sama donela tu odluku, jer meni je bata Miladinović rekao da ja nemam šanse da idem da konkurišem, jer sam suviše mlada, oni traže zrelu glumicu. Ja odem, pokucam kod direktora. To mama nije znala uopšte. Ja kažem, dobar dan, dobar dan, da vas pitam, da li ima smisla, da li ja mogu uopšte da konkurišem kod vas? On kaže, pa znaš šta, nama treba mlada glumica, ali ti imaš samo 16 godina. Međutim, onda su se konsultovali pravnici, oni su rekli, uz pristanak roditelja, može i naravno, onda sam rekla, mama, tata, vi... Takva i takva je stvar, mene samo to interesuje. Kaže, mama, šta ćeš sa školom? Pa rekao, vanredno ću da završim. I tako je bilo. Završili ste vanrednu školu? Da. To nije smelo nikako drugačije? Da. Sećate svojih prvih honorara ili svoje plate? Ja oslagaću vas. Ne, ja na to uopšte nisam. Mene to nije zanimalo. Ne. Ovaj posao ja zaista radim samo iz ljubavi. Pa ne bi ostalo ovoliko dugo da mene drži ta ljubav. E, sada, izdvojili ste, znači, uvek govorite o Jagošu Markoviću i toj divnoj predstavi Mala škola rock'n'rolla, koja je danas na repertoaru. Kada pogledate koliko je tih ljudi koje ste sreli profesionalno, i glumaca, i reditelja, tih legendi... Jeste. Pa... Jesmo li nešto naučili mi od svih tih ljudi, od tog pozorišta, od tih takvih repertoara? Znate šta, iskreno bojim se da još malo pa se nećemo ni sećati nekih velikih imena. Jedan Miroslav Belović, jedan Branko Pleša. Da. I sa njim ste radili? Da, kako ne. Ja sam sa Brankom prvo radila seriju televizijsku, on me je angažovao i onda, verujte mi, ja ovo bez ikakvog hvalisanja mogu da kažem, on je bio oduševljen sa mnom. I odmah kad je režirao u Jugoslovenskom dramskom pozorištu predstavu Mravinjak, on je mene zvao da igram. Meni je toliko lepo sa vama. Mi ćemo morati ovaj razgovor da nastavimo nekom drugom prilikom, pošto ja shvatam, hvala Bogu, da vi niste odustali, da je gluma i dalje... Moj život. Vaš život. Kako ste mi rekli, to mora da je neko nešto od ozgo udesio. Da. To je nešto spustio i tu je ostalo u vama i to je sada to pozorište. I nastavljamo priču po dogovoru. Šta je na repertuaru? Gde ste danas? U Duško Radoviću? Da, u Duško Radoviću. Znači, Mala škola rock'n'rolla, Ukradeni princ i Izgubljena princeza. To je divna isto predstava. To je kineska bajka. Aha. I John People Fox u Novom mileniju. Ja moram doći stvarno da vas vidim. Mir, smo već rešili i znamo. Duško Radović nije samo pozorište za decu. Ne. Samo da se zna.
Ja vam želim prijatno veče. Uzmite jednu čokoladicu ako niste. N1 slavi 10 godina. Ja znam gde ću biti večeras, ali znam gde ću biti i sutra uveče. I ako mi dozvolite, zbog nekog ko je meni vrlo važan neko i zbog nekoga ko nije sam u tome, ja ću sutra biti na jednoj divnoj izložbi u art salonu Break. I tamo će vaši domaćini biti Nikolija i Despot. I oni će vas voditi ispod površine. I ja vam zaista želim da imate nekog tako važnog i da taj neko bude nekom drugo važan i da onda taj krug jednostavno nikada ne prestane. Ne zaboravite, to ispod površine uvek ima nešto ispod površine. Samo malo zagrebite. Prijatno večer.